Luna je otpisala Marka Miljkovića za sva vremena, osim što je samo videla njegovu taktiku sa Ivom i uverila se da je sve unapred osmislio, ona je saznala što je sve Marko pričao u spoljnom svetu i kako je preko njenog imena hteo da napravi biznis. Luna je preko poznanika čula da je Marko tokom njihove veze obećavao nekim ljudima kako će im njih dvoje zajedno reklamirati proizvode ako mu oni učine određene usluge. A pošto se reklama debelo naplaćuje, Đoganijeva je ostala zatečena da je njen bivši hteo da zaradi pare preko njenih leđa. Luna je bila zgrožena, nije mogla da veruje, a zatim je povezala neke kockice i shvatila da je Marko preko njenog imena iskorišćavao ljude. Ne želi da čuje više za njega, a razočarana je jer mu je rekla šta da prenese njenom tati, a on to nije učinio. Čak je i obrnuo priču. Anabela je rekla da ne očajava i da ga više nigde ne pominje, otkriva izvor.